plankton je varal. Ja vara! Ume Neptune malo prekoči. Slušaj, man. Trebaš ti još puno kruva u drobitom liku ako hoš mene dobit. Ti nisi ima ni zrcu šanse, blento. A znaš li zašto? Jer si varal? Ne zato što sam vara, nego zato što sam opaki geni, a ti si samo klinjo. Glupi klinjo. Upravo si. Ja jesam klinac. Nego da sam upravo. Kume Neptune, Satario! Znaš, dosta sam toga prošao u zadnjih 6 dana, 5 minuta i 27,5 sekundi. Iako sam neke naučil tokom tog vremena, to je da si ono kaj jesi. Dobro je, mali, hoćemo to! I bez obzira na sireninu čaroliju, menadžersko promaknuće, ili nekaj treće, ipak bez obzira na sve to, ja sam ipak samo klinac. E, dobro je, aj sad lipo uzasi. Ali to je u redu. Šta je sad u redu? Napravio sam neke kaj su svi rekli da klinac ne mre. Došao sam do Školjkograda, pobjedio sam Kikopa, jahao sam Hasselhoffa i vratio kraljevsku krunu. Dobro, dobro, shvatili smo. Da, istina je, klinio sam i još to mi plentam i šašam i volim kikiriki song. Šta se ovo događa? Ali iznad svega, i ja sam... Ej, pula, ja aj, sam... lakše. Ja sam... No vidi ga, ne sluša. Ja sam klinio rocker! Ti si klinio rocker! Jer svi smo klinio rocker! Ja sam klinio rocker! Kad mi kažeš da igračkama ja ne smem prići nikada, spreman sam na sve, sve! I bolje čuvaj se. I ako neko želi biti kao ja, samo taj da klinjo u tebi zapeva. Habele bebele zibele bubele, habele bebele zibele bub. Ja sam klinjo rocker! Aj, Mediso! Šta je ovo? Dobar je, mali, odličan! Ali ja sam bolji! Uvijte ga!